Kada se gostuje na nacionalnoj frekvenciji, onda se uticaj Telekoma na medijsko tržište u Srbiji ne skriva. Direktor tog državnog preduzeća poručuje da broj korisnika raste. Pre svega povećan rast od septembra kada je Premier Liga prešla konačno na arenu i kako imamo sav sport, sve više korisnika se odlučuje da bude na našoj mreži. Taj trend se nastavi u prvom kvartalu, tako da ćemo ove godine oboriti prošlogodišnji rekord. Međutim, kada se od Brisela traži da se Telekom izostavi iz izveštaja Evropskog parlamenta o napretku Srbije ka EU, onda se priča menja. Iz primedaba na amandmane na nacrt izveštaja Evropskog parlamenta, koje su Telekomovi lobisti predali evroposlanicima, kao obrazloženje da Telekom nije monopolista stoji da Arena 1 Premium ima tržišni share, odnosno udeo u gledanosti od 1,57%, a svi kanali Telekoma Srbije zajedno imaju share ispod 6%. Tim argumentom Telekom Srbija opravdava tezu da ne postoji dokaz da ima medijsku koncentraciju na bilo kom tržišnom segmentu u Srbiji. Nesporno je da ovoliki udeo u gledanosti od 1,57% nije pokazatelj tržišne dominacije. Međutim, pitanje je koliko je onda isplativa investicija od 240 miliona evra koliko svake godine Telekom plati za sportska prava. Takva fudbalska taktika nije jasna. Postiže li Telekom golove ili autogolove? Kada se sve sabere, Telekom izdvaja 240 miliona evra godišnje. Cena pretplate za sportske kanale koje ima u ponudi sada iznosi oko 2 evra mesečno po korisniku. Sam Telekom tvrdi da ima 3,1 miliona pretplatnika sportskih kanala u celom regionu, što znači da oni maksimalno mogu da prihoduju 74,4 miliona evra godišnje. Pa se postavlja pitanje ko finansira ostalih 165,6 miliona evra godišnje. Inače, portal Nova saznaje da će Telekom biti izuzet iz dela izveštaja Evropskog parlamenta u kom se povezuje sa velikim aferama, uz obrazloženje da tužilaštvo nije otvorilo istrage. Ali da će ovo državno preduzeće ostati u delu izveštaja u kome se govori o uticaju na medijsko tržište i kontrolu informacija. Njegov rad stekao je zapravo pažnju različitih političkih aktera u Evropskoj komisiji sa različitih područja, prvenstveno naravno zaštita konkurencije i takmičenja na tržištu, ali i zloupotreba državnog novca. Verovatno pokušava da izbegne bilo kakvo pominjanje, a tek bilo kakvu kritiku. Inače, Telekom je najavio novo povećanje cena svojih paketa. Četvrto, u posljednjih godinu dana. Nenad Nešić, N1, Beograd.